Pomenuli ste i te investicije, pa da se nadovežemo. Gradska uprava nekako svake godine po tradiciji izdvaja značajna sredstva za škole u Pirotu, kada je u pitanju adaptacija, renoviranje, neke veće investicije, pa i za one manje, negde uvek gradska uprava nađe razumevanje i izdvoji sredstva. Koliko je ove godine izdvojeno, šta je do sada urađeno i da li su po tom pitanju škole spremne da krenu u nove radne pobede? U toku letnjeg raspusta, dok su đaci odmarali, u školama je bilo stanje tako da je bilo više radno nego što bude u toku školske godine. Dakle, radilo se i u gradu i u selima, kao i u vrtićima. Dakle, škole su sve zastupljene. Investicije, dakle, u školama za 2017. godinu u budžetu grada je isplanirano za srednje obrazovanje oko 94.684.000 i investicije 19.336.000 dinara. Osnovno obrazovanje je 117.854.000 i investicije 21.166.000 dinara. Za vrtić izdvajamo 191.503.000 za investicije oko 10,5 miliona. Dakle, za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje iz budžeta grad Pirot izdvaja ukupno oko 455 miliona dinara, a za investicije izdvajamo oko 50 miliona. To je ozbiljna suma, tako da su bili ozbiljni radovi, toku su još uvek. Pored ove sume koja je izdvojena u gradskom budžetu, puno se radilo u školama i u okviru drugih projekata. Tako da imamo tu odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Po tom projektu su ušle za sada škole 8. septembar i škola Mladost. Još uvek će trajati radovi u školi 8. septembar i u toku septembra, možda i delimično u oktobru, ali će biti ipak spremno tako da đaci mogu krenuti u školu i bit će bezbedno po njih. I Mladost će biti spremna, dobila sam uveravanje od izvođača, već u ponedeljak u potpunosti. Pomenuli ste da imate dobru saradnju sa Kancelarijom za javna ulaganja. Pretpostavljam da su i neki projekti već u planu za neke druge škole, je li tako? Možemo li nešto da najavimo ili da još ne prejudiciramo? U toku izrada projektne dokumentacije koje se odnosi na gimnaziju i Sveti Savu. Dakle, projekti su u nekoj fazi pripreme. Suma o kojoj se radi su oko 200 miliona dinara sa PDV-om. Znači, oko 100 miliona za gimnaziju i 100 miliona za Sveti Savu, tako da će to biti ozbiljni radovi, pogotovo što su ove škole pod zaštitom Zavoda za spomenik kulture, pa su specifični projekti, ali o tome će biti ovo reč u narednim mesecima. Nadam se da će biti uspešni kao i ove dve škole.